Poštovani gledalci, nastavljamo sa našim današnjim druženjem. Pravo je vreme za moje današnje goste koji danas dolaze iz Dolova. Tačnije, bitno je da vam kažemo da će Kulturno-umetničko društvo Banatski vez održati prolećni koncert i to 25. maja od 19 časova u sali Doma kulture 25. maj u Dolovu. Upravo tim povodom moji današnji gosti su Marija Ristić i Filip Marković, članovi KUD-a Banatski vez. Želim vam dobar dan i dobrodošli. Bolje vas dobar dan i bolje vas našli. Hvala na pozivu. Lepa tema za naš razgovor danas. U pitanju je prolećni koncert 25. maja, pa eto, Marija, na samom početku da prvo tebe pitam da li je sve spremno za ovaj koncert i da li spremno sve to dočekujete? Naravno, evo, već traju višemesečne pripreme za naš tradicionalni prolećni koncert. Prošle godine je naš prolećni koncert bio karakterisan kao memorijalni, ove godine samo kao prolećni koncert i na repertoaru je vrlo bogat kulturno-umetnički program. Imaćemo 4 gostujuća ansambla, 1 ansambl iz Hrvatske, u pitanju je ansambl iz Ostrova i 3 ansambla iz Srbije, u pitanju su ansambli iz Kovačevca, mesta Duboka i Varvarina. S obzirom na to da imamo 3 igračke grupe, nastupit će sve 3 igračke grupe sa ponekoliko koreografija, a naš prvi ansambl će, naravno, za naše gledalce nastupiti sa 4 najatraktivnije koreografije. Znači, svakako bit će to jedan veoma bogat kulturno-umetnički program, kao što je na neki način publika u Dolovu i navikla kada je u pitanju KUD Banatski vez. Gosti će biti tu, je li tako? Vaše 3 ili 4 sad kategorije, vi ćete me ispraviti koliko će biti na sceni? 3. Tri igračke grupe, kao što sam malo pre pomenula. Na samom početku koncerta mi ćemo sa ponosom da predstavimo jedan dokumentarni film koji je urađen u saradnji sa organizacijom Srbija Moj dom u okviru projekta Ideje koje pokreću promene i sve to je finansirala lokalna fondacija grada Pančeva. Tako da ćemo sa ponosom predstaviti dokumentarni film koji se naziva Niti Banatskog veza. Tako je, nešto više o filmu će nam reći Filip, je li tako? Tako je. Ti si uključen u celu tu projekciju, pa eto, našim gledalcima na neki način da približimo ovaj dokumentarni film. Pa cilj je bio da se kroz film prikaže jedan niz generacija koji su se bavili folklorom u našem selu. Pored toga možemo reći da je zajednički cilj da se prikaže način, život, ljubav prema tome što radimo, sam naš odnos jedan između drugih. Naravno, film je režisirao naš sugrađanin Bojan Vojnov. Svakako publiku očekuje jedan veoma zanimljiv film, ali svakako da je pitanju folklorna tradicija u Dolovu, to je dugogodišnja tradicija. Jedan širok spektar, dosta toga vezano za folklor možete pogledati u filmu. Dosta toga će biti. Kada pričamo o KUD-u Banatski vez, veliki broj članova, igrača koji su tu, koji vredno nastupaju, vredno uče. Koliko je sad to bitno za mlade generacije da se priključe na ovakvom KUD-u i da na taj način, naravno, čuvaju svoju kulturu i tradiciju? Pa kroz sam folklor možemo naučiti dosta toga. Učimo šta je drugarstvo, učimo kako održavati neki stari običaj, kako su ljudi preživeli. Dosta toga. Mislim da je jako važno za razvijanje jednog mladog deteta. Razvija se dosta toga u vezi sa mozgom, sa samim pokretima, koordinacijom. Tako da mislim da je dosta važno u odrastanju baviti se folklorom. Tako je. Pored toga, to su i lepe uspomene. Dosta putovanja, dosta nastupa. Ima tu naravno mnogo lepih trenutaka, ali ima i onih manje lepih. Ali, Marija, eto, svakako da malo popričamo o tome kako izgleda to vaše druženje, ti vaši nastupi. Veoma ste aktivni i u proteklom periodu imali ste dosta toga. I kada su takmičenja u pitanju i razni nastupi, kako na teritoriji našeg grada, tako i šire. Upravo tako. Prošle godine smo se vredno pripremali za neke lokalne festivale. Osvojili smo 3. mesto na rumunskom festivalu koji se održao u Lokvama. Kao što znate, Dolovo je multikulturalna sredina. Mi živimo u zajednici sa Rumunima i kao što negujemo srpsku, tako negujemo i rumunsku tradiciju i kulturu. I to neko zajedništvo Srba i Rumuna je krunisano rumunskim festivalom održanim 2019. godine u Dolovu. Ova godina će biti više usmerena na putovanja nego prethodna van granica naše države, tako da će leto biti prilično uzbudljivo. Već imamo ugovorene nastupe, odnosno imamo ugovorena gostovanja u Severnoj Makedoniji, Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj i Rumuniji, ali sa iščekivanjem
očekujemo ansambl Ravna Gora iz Sidneja, odnosno sada je to već krug akademija koji će imati turneju zapravo po čitavoj bivšoj Jugoslaviji, pa će između ostalog biti i naši počasni gosti 7. jula. Tako da ljudi koji propuste naš koncert 25. maja mogu ponovo u Dolovu, u Velikoj sali, da nas gledaju zajedno sa ansamblom Krug akademija. Kada si već pomenula festival folklora Rumuna iz Vojvodine, ove godine će festival biti u Kuštilju, pretpostavljam da se i za to spremate, pa da ove godine bude mnogo bolji plasman. Tačno tako, mi smo u Kuštilju već bili gosti pre par godina. Drago nam je što ćemo i ove godine biti gosti u Kuštilju. Kao i svake godine vredno se pripremamo. Mi sarađujemo sa saksofonistima iz Rumunskog kulturno-umetničkog društva. Tako da, opet ponavljam, kao i svake godine vredno se pripremamo i očekujemo nagrade i priznanja kao i prethodne dve godine. Tako je. Filipe, kada su u pitanju spletovi, kada su u pitanju koreografije, koliko je sad teško naučiti i te rumunske spletove ili koliko je sad na neki način Rumunima teško naučiti srpske spletove? Kako ide ceo taj proces stvaranja jednog spleta? Pa s obzirom da su naše, da kažemo, srpske igre dosta dinamičnije nego rumunske igre, dosta je lakše nam da naučimo rumunske igre. Uh-huh. Rumunima je dosta to teže zato što oni neko igraju taj neki niski stil, njihova muzika je lagana i nije toliko dinamična kao naša. Za što se tiče koreografije i same igre, dosta treba biti uporan i imati želju da se nauči to i mislim da pored želje sve je moguće. Tako je, vi na neki način funkcionišete kao jedna velika porodica. Prvi ansambl je uvek tu da pomogne i onim najmlađima, je li tako? Tu se sa njima solidarišete i učite kako da postanu članovi prvog ansambla. Tačno tako. Mi ih učimo osnovama. Naravno, kada su u tom nekom mlađem uzrastu, na nama je da ih obučemo i da im pokažemo koji sve elementi narodne nošnje odgovaraju određenim koreografijama. Srednji ansambl je delimično pripremljen, a prvi ansambl je ansambl koji je autoritet nad svim ostalim ansamblima, tako da se očekuje od svakog igrača prvog ansambla da sam sebe priprema. Želim napomenuti da evo već sad imamo taj neki, da kažemo, podmladak koji upotpunjuje taj prvi ansambl kod nas. Tako je. A naravno sve to što oni rade mogu naši gledaoci, ali i svi koji vole folklor da pogledaju 25. maja u prostoru Doma kulture na prolećnom koncertu. Je li tako? Tako da ovo je to jedan veliki poziv da svi dođu i da pogledaju sve to što vi jako dobro i vredno radite i svakako želim vam da nastavite ovan kontempu. Kada pričamo o nošnjama, fundus nošnje Doma kulture, kako se u tom delu snalazite? Što se tiče nošnje, vrlo smo obogatili naš repertoar u tom smislu. Zahvaljujući gradu Pančevu imamo određena sredstva koja koristimo za kupovinu nove nošnje i zaista svake godine grad nam izađe u susret u tom smislu, tako da ćemo i ove godine uraditi kupovinu novih saja za Bosilegradsko krajište, ali i prošle godine smo kupili jeleke za Šumadiju i razne druge elemente koji se također odnose na Šumadiju. Uglavnom kupujemo komplet nošnju koja odgovara našem repertoaru u smislu koreografije. Tako je. Za sam kraj ostaje nam samo da pozovemo još jednom sve naše gledaoce da dođu na koncert. Također, ako sam dobro razumio, tu mogu da pogledaju promociju filma. Tačno tako. Zapravo promocija filma je već urađena, ali samo pred igračima. Sada pred širim auditorijumom mogu da dođu da pogledaju. Zapravo tako će i započeti sam koncert u 7 sati. Tako da pozivam ljude da u 19 časa dođu i pogledaju film od početka. Jer je jako zanimljivo. Mislim da je jako dobro odrađen, pa će nakon toga uslediti bogat kulturno-umetnički program. Eto, čuli smo od Filipa svakako detalje o filmu. Marija, koji su bili tvoji prvi utisci, pretpostavljam, kada si gledala film, ali naravno u razgovori sa ostalim igračima, kakvi su bili neki prvi komentari, kako se njima čini taj film? Pa mi smo generalno zadovoljni i suviše zadovoljni, zato što je to prvi put da se radi promocija našeg ansambla, baš u tom nekom smislu. Imali smo kamermana, odnosno dva kamermana, koji su nas baš svesrdno podržavali i omogućavali su da čak ponovimo neke scene više puta. Imali su dosta strpljenja za nas. Dolazili su naše probe. To je projekat koji je trajao možda čak više od 2 meseca.
meseca, gde su oni zaista bili redovni na našim probama, aktivno su učestvovali, tako da nisam jedan od naratora u samom filmu, ali sam svakako jedan od igrača koji se takođe pojavljuje u dokumentarnom filmu i zaista ovo je možda i najbolji način da se mladi podsete šta je kultura, šta je srpska tradicija i da nikada ne zaborave odakle su potekli, odnosno da nikada ne zaborave koji su im koreni. Tako je, a bitno je da kažemo za sve koji možda žele da pogledaju film, da mogu pogledati to na YouTube kanalu, je tako? Tako je, tako ima na YouTube-u, ceo film. Režiser je Bojan Vojnov, tako da na njegovom YouTube kanalu mogu gledalci da pogledaju ukoliko ne budu prisustvovali našem koncertu. Tako je, za sam kraj hvala vam na izdvojenom vremenu, želim vam svakako da nastavite ovakvom tempu još puno lepih nastupa, još puno lepih nagrada, pa da se naravno uskoro vidimo da najavimo još neke lepe vesti iz Dolova. Mnogo vam hvala na pozivu. Hvala.